U današnjem videu radimo crash test na Bugatti Veyronu, dakle ima da ga unakazimo načisto, tako da vi ostavite like, subišer i krećemo u video. Dakle, evo ga ispred nas Lamborghini, šta ti je, brate, jesi okej? Bugatti Veyron i ovo je obična verzija Bugatti Veyrona, teo sam Chiron, bilo je par modela, ali nema gume, nešto, pa treba se namešta, ko će to da radi? Skinemo Veyrona i teramo dalje. Palimo auto, a vi obavezno pišite koje auto želite još da vidite na ovom crash testu. Krećemo odmah, dakle, prvi test će da bude sa 50 na sat. Dakle, približavamo, sad treba da usporimo 50 na sat, što je jako malo za ovu životinju. Braćo, ništa, motor je pozadi, dakle motor ima da radi i sad se bukvalno ništa nije desilo. Tako da krećemo dalje, idemo sada sa 50 na 100 na sat, dakle treba da održimo brzinu na 100 na sat, što je jako teško s ovim autom jer je životinja. Ali evo, mi ćemo da usporimo ovde video i idemo tačno 100 na sat i sad ćemo da vidimo šta će se desiti s ovim Bugattijem o ovu ivicu. Bam, ou. Ovo je već bio ozbiljan crash, realno ozbiljan crash, a motor i dalje radi zato što je skroz pozadi, on je skroz safe. Čekaj da provamo da ga odvojimo, barem od ovog stuba, ako je to moguće. Moguće, dakle, 100 na sat je ozbiljan crash za Bugatti, jako mislim da bi 100 na sat on mogao lagano da pređe, ali možda je ovaj mod tako napravljen, a možda je istina, tako da to već ne bi znali, jel te, nemamo Bugatti da bi ga slupali. Ali ono što imamo je da idemo sad 150 na sat s ovim autom, što je to jako prosto. Ok, ja ga preterio, ode 200, braćo moja draga. Evo idemo 150, održavamo brzinu. 150 na sat, približavamo se Bugatti Veyron. Ouuu. Šteta je katastrofalno velika i zapalilo se, ne znam šta se zapalilo, braćo. I sad je i motor u oštećenju, ali kaže da se auto zapalio. I nije mi jasno, gledajte koliko gori to i ovde, to je ulje zapravo. Ali šta će ulje tu, šta, ulje menjača, ne razumem. Ali šteta generalno jako, jako velika za ovaj auto, što i nisam očekivao, jel te? Au, mala moja, ovo nije dobro. Ali pošto je Bugatti, on može ide i 200 na sat, tako da ćemo sad i 200 na sat da testiramo. Samo što je to jako, jako teško. I evo ga 200 na sat za kucavanje. Bo, braćo, previše, brad. O, šta se čuje ovo? Opet sam, evo ovog puta je skroz unakažen, ali motor i dalje radi. To ti govori koliko je Bugatti dobar auto. Od auta ništa, ali motor radi. To je najbitnije. Ali ovo što gori mi nije jasno uopšte. De gori, šta gori mala? Ništa mi nije jasno. Ovo je, dobro, 200 na sat je realno i previše, brate. Ovo bi se možda i desilo u realnom životu. Ali ono za 100 na sat i dalje malo sumljivo. Pišite u komentar šta vi mislite, da li je realno ili nije. Dakle, ono što nam je preostalo je da idemo i da udarimo auto 50 na sat. 50 na sat sa strane, tako da to se nadam da ćemo da izvedemo, ali ne, ovo je 60. Okej, to nekde oko 60 smo udarili, jer je jako teško da kontrolišaš ovu zverku, jer je auto zaista mnogo jak. A evo što je ostalo, mislim, nije toliko strašno. Dobro, 50 na sat je u pitanju. Ali sad ćemo da vidimo kada to budemo uradili sa 100 na sat, šta će tu da se desi, to već mislim će da bude malo zajebano. Tako da krećemo odmah, idemo da udarimo auto 100 na sat, odmah ćemo da ga usporimo, snimak i sve. I evo, približavamo se sa 100 na sat, Bugatti, o Bugatti. Okej, iskreno, oduševljen sam, mislim, oduševljen, auto je skroz ulupan, ovo ne bi preživjeli, nema šanse, ali šta je dobra stvar je da nije toliko strašna šteta, pogotovo na ovom, motor je pozadi, sve je generalno okej, ništa toliko strašno što me je iznenadilo, dobro, to je auto, nije auto o zid, tako da idemo na 150 na sat, a tu ćemo da vidimo šta će da bude, a tek na 200, okej, sad ćemo idemo 150 na sat, nadam se ćemo da ubodemo brzinu jer ovo, braćo, ovo šlajfu nije realno šta mu radi. Poredili smo, evo idemo 150 na sat i udaramo u drugi Bugatti. Ovo je već katastrofa. Ovo je već ozbiljan damage. Dakle, kao što možda vidimo, ovaj auto što je sa strane udaren je unakažen dividus. Znači ništa njega nije ostalo, dok ovaj ovde realno dobro se drži. Čvrst je Bugatti, nije toliko slab. I nam ostaje samo da idemo 200 na sat, nadam se ćemo da ubodemo auto. Ali zato ćemo da usporimo klip, da pripremimo sve full, da bude 200 na sat ako stignemo uopšte te brzine. A hoćemo, 210. Ovo je ozbiljna šteta, ozbiljan damage, šta više, i Bugatti ovaj koji udario je u ogromnom problemu. Dok ovaj Bugatti, od njega, iskreno, dobro smo prošli. Ja ovo nisam očekivao, zato što se on odbio
i otišao je u svoju neku stranu i tu je imao jako puno sreće, dok ovaj auto nije imao nikakve sreće, mislim nije ni ona imao realno nikakve sreće, tako da generalno ne znam šta bi da mislim, iskreno. Ali znate da kad igramo BMNG na ovoj stazi, ja uvek moram da skočim, tako da ćemo to da uradimo sad sa Bugattijem, ako ubodem uopšte, a boga mi smo ga uboli za sve pare, realno. Padamo na zemlju i... Ohoho, mala moja, vidi ga. Ovo, pretvorili smo ga u palačinku, ali bukvalno, ovaj auto je težak, još kad udari od zemlje, još je brz, ovo je baš interesantan auto za crash, realno. Dakle, ostavljam sad udarimo auto od pozadine, vidimo šta će to da se desi, to je jedino što nismo uradili i nadam se ćemo lepo da izdoziramo brzinu, jer ovaj auto je jako brz zapravo. Ok, evo nas 50 na sat, idemo Bugatti, o Bugatti, verujem da neće biti ništa specijalno, kao što rekoh, jer motor je pozadije, onda on nema tu mnogo prostora da se ulubi. Ok, zalepili su se, boga mi, čvrsto, odvali se, dobro, mi smo iščupali sad točak, ali generalno, šteta nije toliko velika, ali 100 na sat, 150 i 200 ima da napravi veliki problem. Tako da krećemo odmah i to će da bude sada 100 na sat, tako da nadam se ćemo da uspemo da pogodimo brzinu. Evo ga, 100 na sat idemo, braćo moja, direkt u drugi Bugatti. Ovo ima da bude jako brutalno. Kao što rekoh, već krećemo polako. Vidimo progres sa 100 na sat, ali ovde se nije još ulubilo dovoljno, što je malo čudno, ali to ćemo sada vidimo kako udarimo malo jače. Što nas dovodi do samog dela, da idemo 150 i 200, tako da idemo prvo 150 na sat. Ovo ima da bude ogromna katastrofa, 150 na sat, o Bugatti. Ok, sad već vidimo ulubljenje, to je ono što sam želeo odmah da vidim, kao što vidite auto je unakažen, ali joj nekako radim, šta se čuje to? A to puca auspuk, zato smo ga iscepali skroz pozadi, ali auto ide, to je dobro. Auto tera, auto nema problema. Boga mi, sad će na 200 da ga uspavamo. Ok, dosta je bilo zezancije, dosta je bilo igre i šale. Idemo 200 na sat da slupamo BMW o BMW, čuj mene. Bugatti o Bugatti. Dakle, ima ovo da bude jedan ogroman crash. Evo idemo 200 na sat, približavamo se, moramo u slow motion, nema šanse, znači da izdoziramo brzinu. Kao što rekoh, katastrofa, udes ima da bude. Ovde motor radi, dok ovde... Kako, brate? I na ovom autu radi motor, meni je to nevjerovatno. Ojde mala, razdvoji ih sada. Ok, braćo, ne možda razdvojimo kola, zamisliti. Ne možemo da ih razdvojimo, braćo, koliko su slupani, tako da ćemo ovako da držimo, da vidite štetu. Šteta je ogromna i generalno jako i skupa, ali... What color is your Bugatti, realno. Realno, koje stvari volim da radim kad vozim niski automobile, to je da idem po ovim zezancijama, ovako, da vidim koliko taj niski, težak auto može da izgura. Što se mene tiče, ovaj auto gura dobro kako ga mi vozimo. Branik smo do duši iščupali, što je, mislim, okej, realno, ovaj auto je dosta nizak u real life-u. Tako da, idemo na sledeći challenge, a to će da bude ovdje, imamo bre da ga vozimo bre, idemo offroad. Što najgore, ovaj auto uspeva offroad, ok, uspevao je. Uspevao je dok je mogao. Dakle, evo, malo štete, a u novčanom iznosu je to ogromna šteta. Tako da, Bugatti, see you later, my old friend. Ok, evo nas na putu gde su rupe. Sad ćemo da vidimo kako bi se on snašao. Evo, idemo lagano prvo i sad ću da ga nagazim. Pa dobro, realno, Bugatti po rupama, po našim putevima na Balkanu. Pa dobro bi prošao, mogu ti reći iskreno, oduševio sam se. Ok, idemo sad full speed da udarimo u ono ovamo. Če da ugasimo ovaj traction control, nema ga. Znači, vozi ga kako znaš i umeš, brate moj. Ovo će da bude interesantno. Idemo 300. Ok, ono što je ostalo od Bugatti je samo jedan točak i to je levi točak, tako da ćemo njega da uzemo da ga prodamo. Da bi mogli da zaradimo neki, a ne mogu, ne možemo ni da ga izvučemo koliko auto ništen. Bukvalno smo napravili fab konzervu, brate. Ali bukvalno. I dolazimo na sam kraj i to će da bude ovaj challenge koji smo kompletovali u live streamovima. Ko je gledao live streamove koji su brutalni za BMNG, stvarno kidamo, braćo. Nije realno, au. Ok, kidamo, kidamo, brate moji. Pa što uradi smo, prijatelje dragi, napravili smo palačinki. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Ako ste želi, obavezno ostavite like i subscribe. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!